Da, i to je neko što ti kažeš još uvek nije, ali nadamo se da neće biti, obzirom na to Naravno, da znamo na šta su oni sve spremni, ne bi ne, nažalost ne tako taman neka posla, taman katastrofa, posla, da. da, ne bi bila nažalost Pa ne bi bilo u interesu velika. sveta, znate, Da. ne bi bilo u interesu E sveta. sad, ono što sad taj čovek tamo je čuo, sad čuje tog zloglasnog, jeli, Putina, šta govori, misleći čovek je poslušao i nije a priori sve što ovaj govorio, komentarisao da, kako da ne i ostalo. To opet, kažem, evo koliko ima meseci do izbora, znači izbori su 5. novembra, je li tako? Znači imamo još nekih manje od 9 meseci. Šta sve može da se desi dotle kao kontraudar ovome? Pa kao kontra Može, udar. izvini, Izrael, na primer, da uđe u konflikt sa Iranom. Pa gledajte, to jeste trka sa vremenom da se uđe u tu priču. To jeste trka sa vremenom. Kao što znate, oni pokušavaju sve načine da uvuku Iran u celu tu priču. Ta priča je složena, to je taj mozaik, ratni mozaik na Bliskom istoku se postavlja, je postavljen davno i otprilike sada se svaki deo iz tog mozaika vidi konkretno. Mi imamo sad situaciju da je, mislim, apsurdno zvuči, ali tako je, da je nakon što je Izrael krenuo u pojas Gaze, prva zemlja i prvi predsjednik koji je zavrlao, hajde da odgovorimo Izraelu i sve snage, bio je Erdogan. Pre 15 dana Izraelska privredna komora objavila je podatak o trgovini da je za ovih, koliko je to, 120 dana, 120 nešto dana rata, da je recimo Turska za 33 ili 34% povećala svoju trgovinu sa Izraelom i da su napravili dilove. Dakle, to je ona priča o Hamasu kada je napravljen 2006. 7. godine, da ga u stvari, da su ga napravili delovi obaveštajne službe Hamasa, odnosno ljudi iz CIA i Turske, ne znam, Sjedinjenih Američkih Država, da bi sklonili Abbas. Abbas je sklonjen, on je čovjek sada na zapadnoj obali, on ima 88 godina, mislim, sa tim čovjekom stvarno ne može da se razgovara ništa. Hamas se međuvremeno profilisao na način na koji se profilisao i videli smo sami da je to bila flag operacija, da je izraelska vojska praktično povukla svoje snage. Znači, to jeste bio pokušaj false flag operacije, međutim, dogodilo se ono što se moglo pretpostaviti dogoditi, da je taj otpor tih ljudi prerastao u nešto više i da te obaveštajne frakcije Hamasa nemaju kontrolu nad ljudima i ovo je jedan spontani otpor. Imate situaciju da gledate da ti vojnici u papučama i sa priručnim nekim bacačima ratuju protiv kudikama, protiv onih robokapova, i to je čudo, to smo mi gledali kod nas, znate, i mi smo se tako na taj način oduprli, osetivši tu ogromnu nepravdu kada je bio napad na ovih NATO zemalja na Srbiju.